Zdravo svima, danas govorimo o rečima koje su za vas bile teške da ih izgovorite. Pisali ste mi dole u komentarima, to je bilo pre nekih nedelju dana. Sam odlučila da snimim video na ovu temu. Svako od ovih reči pokušat ću da vam je objašnjenje zašto su one teške za izgovor i kako možete najbolje napraviti svoj izgovor kad su ove reči u pitanju. Prva reč je bila miscellaneous. Miscellaneous. Ova reč predstavlja problem zbog spellinga. Spelling je totalno nelogičan. Izgovor i nije toliko strašan. Miscellaneous. Čak se na drugom slogu lagano ton pada ka dole. Sledeća reč je bila exaggeration. Znači, izgovara se sa e nego sa i. Većina ljudi pogreši. Exaggeration. Ok, exaggeration. Sledeća reč je bila unbiased. Većina ljudi pokušava na kraju izgovoriti slovo d i tu se pune, i tipa pokušava da unbiased počne po vuku. Znači, kaže se unbiased. Sledeća reč je bila decipher. Decipher. Sledeća reč je bila indecipherable. Znači, na kraju samo malo, kažemo, da zvuči kao francuski, nažalost. Indecipherable. Vidite, kako učite da izgovorite kao engleski, spunit ćete se, zaplašće vam se jezik. Samo lagano. Indecipherable. Potom suit. Znači, suit. Kažete s, j i napustite dugačku u. Suit. Snimala sam čak i odvojni video na ovu temu. Ajde, naučite ovu reč, zaista je osnovna. Suit. Obstreperous. Reč postoji 17. veka, malo teža za izgovor, znači jak akcenat na b i da posle ide silazan ton. Obstreperous. Sledeća reč je bila vicissitude. Očigledno iz francuskog jezika, ne zvuči uopšte kao engleska reč, jeste originalno iz francuskog jezika, nemam neki sad izgovor, možete tako da je naučite. Vicissitude. I poslednja reč je recalcitrant, opet iz francuskog jezika. Sreće po ove dve poslednje reči nisu toliko česte. Ako ne želite, nemate ih koristite, ako želite, zaista možete napraviti naučiti izgovor. Recalcitrant, recalcitrant, recalcitrant. To je sve za ovaj video. Ako imate još neku reč koja vam predstavlja pravom izgovor, molim vas mi pišite, snimit ću video. Idemo se uskoro. Zdravo!